kako ste zadovoljni svojim učešćem na današnjem Utisnom festivalu? Pa meni je ovo, ja mislim, treći festival na Utisu. Mirana izuzetno poštujem, da ga ne poštujem, ne bi ni bio tu. Tako da, bitno je, po meni bitno je druženje i bitno je da ovo što ja radim, da to narod se pozna i da se dopadne to nekom. Hoćemo li spomenemo autora teksta? Tekst je pisao Milan Šoškić, aranžman je radio Danilović, Daniluška. Aranžman i muzika, znači Milovi isto njegov. Ja ostao i tako da. Gde možemo još da čujemo i vidimo vaše nastupe? Mene ima antena na svim televizijama. Što se tiče nastupa, ja imam neki drugi privatni posao, pa sam malo muziku zapostavio. Što se tiče tog peva, znači da bih peo negdje, da bih nastupio. Radim ovaj posao zato što volim, što sam radio 20 i kusur godina na Cezgari. Sad došlo neko vreme da se družim sa pravim muzičarima i da ispunim nešto što sam, što volim. Lepo, mi vam želimo puno uspeha u danem radu i nemojte zapostaviti muziku. Hvala vam puno, sve najbolje.